Dakle, Martinović sedi tamo, ovde sedi Jovanov. Dakle, to da iznivelišemo za početak. Da to utvrdimo. Drugo, što se tiče papira i tako dalje, znači, pa ovo Boldrik se ne bi setio ovakvog plana. Znači, zasuću ministarstvo zahtevima da bi izvideo šta se u stvari radi, pa da ja onda idem da blokiram to što oni rade. Pa vi ste genije. Vi ste potpuni genije. A je li da vas pitam, ona fascikla što ste gurali Vučiću u ruke, kako ono beše, najbolji predsjedniče najlepše zemlje na svetu, to kad ste bili zalizani, nosili naočare i tako dalje. Predsjedniče najlepše zemlje na svetu, vidite šta moj prijatelj i ja radimo. Je li to Milenko izmislio? Je li to Milenko izmislio mail? Kakav je to projekat bio? Pa hteli ste da gradite mini hidrocentralu, bre. A niste dobili podršku od Vučića za to. I džaba vam bilo što ste osnivali SNS u svom kraju. Nema protekcije kod Vučića. I sad se ljutite na SNS. I sad mrzite ljude koji su u SNS-u dobili priliku da nešto pokažu i rade. A vi kao osnivač niste dobili priliku ni za šta. Pa čak vam nije uspelo ni preko veze da dobijete mini hidrocentralu. Nego ste morali ovako da se dovijate i šaljete na stotine mailova. Zatrpavali mail i server Ministarstva energetike da biste utvrdili gde se sve radi. Pa vi stvarno mislite da vam neko veruje u to? Pa vi stvarno mislite da neko veruje u to što pričate? Pa čoveče, kako ste ono rekli? Pa nije sramota. Pa reci jeste, hteo sam da pravim hidrocentralu. Pa nisam dobio dozvolu pa sam krenuo da ih rušim. Pa nije to sramota. Pa kažite to. Nije to nikakav problem. Možda će vam neko doći, možda će vas neko da ga više poštovati. Jer od kad ste ušli u skupštinu se vas manje poštuju. I taj kraj koji najavljujete, on će da dođe. Ali ne od strane vas. Kad narod kaže, ne vi, ne vi. Vi možete da dokrajčite ono što ste dokrajčili pre nego što ste ušli ovde u skupštinu, pa brkate i mene i Martinovića, ne znate ni gde gledate ni kako se ko zove. Hvala.